padel. Mi smo pričali nekoliko puta u našoj emisiji o padelu. Uzbudljiv je padel, zabavan je. Nastao je inače u Meksiku, to je sport, za sve one koji ne znaju, kasnih 60. godina prošlog veka. I onda se padel kao sport polako širio svetom. Padel je u stvari mešavina tenisa, badmintona i skvoša. Tako ga mnogi onako opisuju da biste razumeli. I poslednjih nekoliko godina je sve popularnije u Srbiji. Da ne kažem poslednje dve godine jer je eksplodirao. E, interesovanje za ovaj sport baš raste. I sad se pravi i organizuje prvi veliki turnir koji počinje danas u Srbiji. Zove se Padel Beograd Open. E, kako će to sve izgledati? Ko će sve tu odmeriti snage na ovom prvom velikom takmičenju u našoj zemlji? O tome ćemo sa mojim gostom. On se zove Đorđe Mijailović, direktor Padel Belgrade. Reci mi, Đorđe, šta je najzabavnije kod tog padela? Kako se objašnjava taj ogroman rast na svetskom nivou? Ovo nije sport koji je eksplodirao u Srbiji. Dakle, krenulo, svi kažu, od Španije. Od ekipe iz Francuske, Grčke, Italije, Španije i Hrvatske. Uh-huh. I Srbije. I Srbije, da, naravno. Dobro. Da, lepo se podsjetila. Naravno, dve najbolje srpske ekipe smo nekako došli do toga da pod nekim... Da je on najbolji padelista. Da, tako da verujem da on i Marko Bošković. Tantno, dakle, to je sport koji je postao popularan tako što su neki ljudi koji su trenirali neki drugi sport prešli na padel. Kažu da fudbaleri jako dobro igraju fudbal, jako dobro igraju padel, da teniseri igraju super padel i da u stvari svi koji pronaći na olimpijskim igrama prema nekim najavama. Jako brzo se napreduje u sportu. Vi već posle nekih mjesec dana osjetite taj moment da vi možete čak i neki turnir da prijavite, što je super. I mislim da ajde, manje više to profesionalno. Meni je jako drago da vidim koliko rekreativaca, ljudi koji nikada ništa nisu... Varijanta je i nastala upravo iz toga što je bilo... Startuju na Košutnjaku i oni će igrati... Znamo, bit će mokar teren. Ja se nadam da će da se prosuši. Zato što je da podloga to trpi i voda generalno sa... To je neka vrsta... ajde kažem, najbliže veštičkoj tamo. Jel? Da, i eksplodirao. Da, ok, lep tenis. Jest, da, bazamo je tenis. Uglavnom... Su brzi u toj igri dominiraju. A u Španiji imamo da već danas imate momke od 15-16 godina, čak i 17-18, koji treniraju. Prvi sport im je padel. Rekreativce, zato što u stvari rekreativci svi mogu da ga igraju. Ako nađeš nekoga koji je na tvom nivou, možeš da se zabavljaš. I zanimljivo što si ja... Rekreativna, ta nam je jasna, da, master i mix, to su muško-ženski, tako ali je. Oni nisu masteri, to su isto rekreativci. Isto, da, isto su rekreativci. Ne... Sad mi u Srbiji dajemo priliku ženama, svugde u svetu žene igraju padel, veruj mi, isto koji muškarci. E dobro, sve to počinje danas, rekao si, danas su kvalifikacije, za šta? Danas 32 ekipe. Da. Danas kreću te kvalifikacije? Da, tako je, 32 ekipe. Prave tereni tamo, montiramo tereni. Na padelu. Ili pa, isti pravila ko tenis? Kako publika treba da se ponaša? Zoje, sve se brzo dešava. Jako je brzo. Da, tako brzo da, da, očekujemo da ćemo... Jel će prikazuje to neka televizija? Da. Mnogo za taj novi sport, reket, garderoba, potpuno normalna sportska, dobro jedino voje, su tema patike. Kažem, ja ne vidim nikakvu razliku da li nosim... Ovakva je moja priča. Dakle, ništa mi nije bilo dovoljno zabavno osim padela. To je najzabavnije nešto što... Izvinim, moram što prekinem sada. To je taj padel, od danas kreće turnir, pa sve do nedelje u 19 časova kada je zakazano finale. Mi sad pričamo finale ovih, tako kako je, master, se zove, mastera. Master, ali pre toga će imati... Genijalni, a ovi masteri, mogu da zamislim kako igraju. Biće, pa vidjet ćemo, da. Da, biće zadovoljstvo gledati ove svakako. Strance koji dolaze kod nas. Mi se vidimo ponovo i sutra, tu su Boško i Aleksandra. Prijetan dan.